Ovo je bilo vreme kada je dinar vredeo manje od toalet papira. Zima 1993. godine donela je jednu od najgorih hiperinflacija u istoriji sveta. Plate su isplaćivane u milijardama i trilionima dinara, ali ono što si mogao da kupiš ujutru, popodne je koštalo duplo više. Kilogram kristal šećera 77.970.000. Cene su se udvostručavale na svakih 30-ak sati, a inflacija je dostigla čak 313 miliona procenata mesečno. Ljudi su trčali u prodavnice čim prime platu i menjali novac za brašno, ulje ili cigarete, jer je roba vredela više od novca. Štednja je nestala preko noći, a razmena robe postala svakodnevica. Hiperinflacija je zaustavljena tek 1994. godine, uvođenjem novog dinara. Za još ovakvih priča posetite srpskipatriota.com i zapratite nas.